Koliko ima još minut? To je još minut i ja kuvam ova jaja. I šta bi rekao ovome Peri? Peri, Pera ne može da ide na te savremeni stadioni. Na savremeni stadione ne može da ide, to možda ide neko tu idu, tamo dovoze viš da je zaključeno sve, tamo dovoze ove robijaše subotom kad ih puštaju. Oni ih dovedu i tamo i oni igraju fudbal. I oni ih menjaju, uđe jedan, izađe i tako robijaši. I onda ih vrate u zatvor. Tu su ovi fudbaleri. Da. A ovaj miting, ovo što spremaju 12. To će oni da dovedu iz zatvora, iz srpskih zatvora ljude i oni će da okruže ovo. Pa da oni mogu da pobegnu Pa ako uspeju da pobegnu, on će biti ubiven. Ti što idu tamo da mitinguju. Da, to su iz zatvora ljudi. Pa i ovi ljudi što na ovim televizijama. Na tim televizijama to su sve robijaši. Robijaši iz zatvora, ubice. Oni ne idu slobodno, oni ih dovedu sa lisice pa ih vrate Ovaj Pera što je išao na stadion, pa on neće oni da ga puste tamo On možda ide da obeđe Nek on snima da mu se ne pojavi neki ladak. Da, to su kuvana jaja 10.